Što se tiče cara i Milice... Cara, Milice, pa eto može neki komentar. Pa Milica mu je prva na spisku. On ima žešći spisak sada u ovoj sezoni. Šta mu je sve na spisku? Pa na spisku mu je zadnja je Maja. Aha, a zašto misliš da mu je Milica prva? U to bilo najlakše ili... Milica je prva, najlakša meta. Najlakša meta je Milica. Drugo, u prvoj sezoni, kako je zaboravila za svo to vreme Mensura? Gde je ode ona ljubav prema Mensuru? Pa dobro, oni su završili svoju vezu na kraju zadruge. Pa se toliko nisko spustila da je čekala onog Marka, tamo Jarnica, stoji u redu. Kako su ih zvali one kokošinjice, ne znam šta je bilo. Pa srozvala se totalno ove godine. Totalno, dete, izvini, ali ja ne mislim da je ona ušte pamet. Ona je samo mala seljačica koja je došla, mislila da je sad nešto i da je svi tipovi jure, u stvari to je zatvoreni prostor, koja će drugi jete jurik, samo onaj koja je tu. Mislim, nema koja drugi jete jurik. A čekajte, Biljana, zanima me šta je to na spisku kod cara? Milica? Na spisku je, da se zeza, on je tu ušao da zaradi pare. Znači zezanje, pare, Milica, Maja, šta još? Srušio je sve brakove koje je teo, uzeo je sve devojke koje je teo, sad će Milicu da vrati Mensuru, da mu se sveti i treba da mu se sveti, jer Mensur nije ispao fair, tu se ne slažem. Kako nije ispao fair? Pa nije ispao fair. Hoće mama da mi se ljuti, tata, ne bukvalno mama, tata, drug, prijatelj, te nekoj švajcarski, ovo ono. Jer ti voliš tu Milicu ili ne? Ma daj, nema mi pričaš da je bajkice tu. Nego, prva je Milica, pa će onda Aleksandru i na kraju sa Majom i izaći će Sav Izgreba. Eto, to je moja prognoza. Sav Izgreba. Sav Izgreba. Milicu, ali bez Maja se ne može, on čekat će Maju na kraju, jer zna. On ako pređe sad odmah na Maju, Maja udara rampu svima, to je kraj. Znači ide Krebo i ide polako, postepeno, pa to je Sanja Grujić, pa to je Uva, pa ona polako će on sada da okaže. Već napolju svi znamo, Filip važi za nekog frajera, već se devojčice pale na njega, on izgleda loše, ne mogu da kažem, ja sam njega prošle godine mrzila, ali realno on je tip momaka koji ima tu harizmu, ima šalu, ima to nešto što privuče devojčice.